Posle ovog noćašnjeg i posle onog strašnog zločina koje je počinilo jedno dete, sada mlada osoba, pokušavamo da shvatimo uzroke koji su doprineli da se ovakve tragedije prvo dese u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, a potom da se ona pa ponovi možda na sličan način. Da li grešimo kada tražimo kolektivnu krivicu? Šta je uzrok prvog masovnog ubistva u Srbiji? Šta ovog jutrošnjeg? Da li je u pitanju domino efekat i kako se izboriti sa kolektivnom traumom? Ovoga jutra razgovaramo sa doktorom nauka psihologije. Moja sagovornica je Željka Buturović, čije dete inače i učenik osnovne škole Vladislav Ribnikar, a moj sagovornik je klinički psiholog Dušan Vuković. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Probudila nas je ovoga jutra još jedna strašna vest. Koji je vaš komentar na ovo? Struka kaže, pretpostavlja se da kad se desi ovako jedna tragedija, da će uslediti i neki domino efekt. Moj jučerašnji prvi komentar je bio da ono čega se ja najviše u ovom trenutku bojim je da će se ovo vrlo brzo ponoviti. Nažalost, obistinilo se, mislim, nekih nepunih 12 sati. Zašto ste? Kako ste znali? Šta je to u ponašanju? Generalno, to je pravo pitanje, u stvari možda za socijalne psihologe, kriminologe i tako dalje. Jednostavno, znate šta, mi ovde već godinama korespondiramo s tom idejom da uzima svaku pravdu u svoje ruke. Znači, kad govorimo o vršnjačkom nasilju. Da, svakako. Znači, postoji taj poznato i zdravorazumski, a i iz psiholoških tih raznih studija, da prosto postoji ta neka imitacija. Ljudima se sad stvorila ta ideja i to je ovde najopasnije. Znači, ovaj prvi slučaj koji je bio u Ribnikaru, on nije se mogao sprečiti. Zašto mislite da nije mogao? Pa niko nije mogao da predvidi tako nešto. Mislim, moglo je da kažem u teoriji nekoj, ali u praksi to nije moglo da se zna da će ovo dete koje nije imalo nikakvu neku istoriju problema, nikakvih problema u ponašanju, nije prijavljivalo nikakvo vršnjačko nasilje, bio je uzoran, jak, atraktivan, išao na takmičenje, imao devojku. Znači, taj neki cela ta konstelacija nije, ne verujem do... Lako je sada posle bitke biti general i reći pa vidiš da je to uradio, ali koliko njih je to moglo da vidi unapred. Znači, to je sada, da kažemo, jedan slučaj. Ali drugi slučaj je ovo što sada sledi. Sada je ta psihološka barijera koja nas jako štiti. Štiti celo društvo od tih stvari što ljudima ne padaju na pamet. A sada je to odjednom neka postala moguće nešto što sada i drugima može da padne na pamet. Ta ideja se pojavila. Vide da je to moguće. A takođe vide i posledice. Tako je, vide i posledice. I mislim da je tu sada jako kritično. Ne to da ulazimo sada u te neke sistemske uzroke, ne znam, reality i tako dalje. Sada mislim da postoji ovde tendencija da svaka stvar u društvu koja se nekome ne sviđa i koja objektivno nije dobra, se sada vezuje za ovo. Upravo o tome, i to ćemo sada pogledati, snimak koji se juče pojavio na društvenim mrežama, potom i na portalima, gde jedna majka juče došla na taj skup i vrlo emotivno iznela u stvari, zamolila je predstavnike medija, zamolila je sve da se ne šalje neka poželjna, kako ona kaže, propagandna slika. Čućemo, pa ćemo nastaviti razgovor. Sklonite te laži! Razgovarali su roditelji! Roditelji su razgovarali sa njim! Ne lažite više! Nije igrao igrice! Nije bio zlostavljan! Bio je voljen! Bio je zaljubljena devojčica u njega! Sklonite to! Ne širite laži! Dosta propagande! Tako je, on je bio jedno razvaženo, obesno, monstruozno dete. Moja čerka mu je bila na spisku. Jebela mater, ne lažite. Nije nikad žao uopustiti nime. Koliko? Pa to je laž. Nije bila na spisku. Koji švajcarskoj? Koji švajcarskoj? Ko je izlazilo sa mojom čerkom ovde, negde verovatno se stidi što ja derem se. Dva meseca.
i bio je protiv toga što ona nekad zapali cigaretu. Nije se ni drugirao, ništa nije radio. Bio je zlo. I to je to. Ne lažite. Zvonite ovo, kakvo razgovaranje sa decom. Da, treba, ali sa njim su razgovarali. U ovoj srčanoj i emotivnoj izjavi ukazano je na mnogo problema. Apsolutno. Znači, pre svega, ovo je žena koja poznavala ovo dete. Za razliku od raznih tuh nekih koji se javljaju, ova je žena, njena ćerka se imala neku vrstu platonske veze sa ovim ubicom. Oni su pričali, kako kaže ova majka, svakog dana telefonom po 2 sata. Upoznali su se ove zime. Dečak se sviđao devojčicama. Ja sam ga videla na jednom takmičenju prošle godine i odmah sam ga zapamtila jer je tako, znači, prosto lep je dečko i onda kad su stigli rezultati dobio prvu nagradu na tom, što nije ni malo lako. A zašto se onda stvara u javnosti slika? Zašto se govori da li su u pitanju igrice, da li u pitanju neki paralelni život, da li je svestan u stvari onoga što je uradio? Dakle, ukazuje se na neki zapadni uticaj. Je li ovde u pitanju profila ličnosti? Pa vidite, mi ne smemo, ako se slažete, da postavimo dijagnozu ovoj poremećaj ličnosti pre 16. godine, zato što nije došlo do nekog esencijalnog, inicijalnog razvoja strukture. On je očigledno imao neke psihopatske tendencije. Sad ja ne želim da korespondujem s činjenicama koje nisu u potpunosti utvrđene, nego na bazi informacija. Ali lično mislim, kao neko ko svakodnevno radi sa decom i adolescentima, da on nije mogao da ima svest o tome i svest o samoj širini i težini zločina. Znači, ne govorimo samo konkretno o njemu, nego o detetu koja ima 13,5 godina, može na nivou informativnog da ima svest o težini ovakvog zločina. Tek negde mislim čak ni da upitno je da li je ovaj od 21. Ovaj od 21. već mogao da ima, jer je kroz neka životna iskustva mogao da prođe i kroz različite vidove gubitaka i da na nekoj sobstvenoj koži i nekom emotivnom planu osjeti šta znači izgubiti nekog. Pod uslovom da nije dokazano psihopat. A to ne možemo sad jasno da tvrdimo. Zašto se onda u medijima stvara ova slika? Mi smo imali prilike da pročitamo da je bilo vršnjačkog nasilja, zlostavljanja, mada u školi kažu nema formalno prijavljenog, da je bio povučen, da je bio miran, tih. Onda psiholozi kažu to već nešto može da nam ukaže, da je to alarm kada dete u periodu kada želi da provodi vreme sa vršnjacima je miran, tih. A koliko ima minih i tihih i koliko njih je pobilo ovolike ljude? Znači, mi se možemo sada razne te neke pojave kritikovati. A šta je onda posrediš? Ja apsolutno mislim da je to taj tip ličnosti. Jeste, to se ne dijagnostifikuje tako, zato što to nije uobičajena pojava. Ipak su te dijagnostičke kategorije bazirane na nekakvim normalnim populacijama, na nekim uobičajenim stvarima. Na kraju ima tu i dosta politike i te kategorije se i menjaju stalno. Tako da ne bih baš... Naravno, ne treba mi ovde sada nešto na televiziji da ga dijagnostifiju, ali ne bih toliko robovala, ni time biće jako teško i ovim psihijatrima da ja verujem da odrede šta je sa tim i da ga bilo gde svrstaju. Jer koje god vi to gledate stvari, čak i da je bilo i tog vršnjačkog nasilja, mada iskreno ne verujem previše u to, koliko njih ima vršnjačkog nasilja, a koliko njih je uradilo ovo što je on uradio. Znači, neko je rekao da su mu govorili gde štrebe. To slušaju deca svakog dana, bukvalno hiljade i hiljade dece svakog dana slušaju da su štreberi. A od čega zavisi kako će mlada osoba u tom osetljivom razvojnom periodu, koliko će biti imuna na te negativne komentare? Pa zavisi od njegovih prethodnih iskustava, znači negde života u prethodnom periodu razvojnog doba. To što je sad ova žena istakla, da je sa njim razgovarano, da je to dete voljeno. E sad, bahatost, ok, pored toga što se rađa, ali se i neguje. Ja se opet vraćam i zaista negde smatram za sobstvenom obavezom da mi se bavimo ovde dostupnošću oružja.
Razumete, mislim, njega, ako se ne verem, je otac vodio u streljanu, učio ga da rukuje vatrenim oružjem. Ja ni ne znam da može na uzrastu ispod 14. godine u bilo kojoj streljani da se upotrebljava tog tipa vatreno oružje. Mislim da sme vazdušni pištolj, no sad neću da opet ulazim u to. I isto tako mislim da sad mi u ovom drugom slučaju imamo, vidite, to je automatska puška, ja sam služio vojsku, jel, Jugoslavije, vi idete na jednu vrlo, vrlo ozbiljnu, pragmatičnu obuku gde vi prvo dve, tri nedelje nosite to oružje i potom nikad nemate kontakt sa municijom do trenutka kada vam vaš nadređeni da i vi odlazite na strelište. Znači, pod izrazito kontrolisanim uslovima se spajaju puška i oružje. Ja sad opet se postavim sve pitanje i mislim, odakle tom momku od 21. godine automatska puška? Razumete, oružje zove da se upotrebi. Mi mislim da prvi korak koji treba na širem društvenom planu, znači ne samo od strane policije, nego od strane komšija, koji za svakog od nekih ljudi koji ima neko oružje, imaju indiciju, neko uzmu i da mi apelujemo da oni prijave, da imaju sumnju da neko ima neko oružje. Razumete, jer oružje prosto zove da se upotrebi. Željka, na početku sam rekla da između ostalog, pored toga što ste psiholog, da ste i majka dece koje idu u ovu školu. Kroz šta prolazite kao roditelj poslednjih dana? Pa, znači, to je neka sad, prvo neki šok, pa onda te neka svijest koja polako o tom svemu što se dogodilo, znači, i ta neka strašna transformacija tog nekog mesta na kome smo bili toliko puta, nekog mesta radosti gde su roditelji sa dečicom i tako u to nešto strašno, morbidno, užasno. To je jako, mislim, neprijatno, a pritom mi smo, da kažem, dobro prošli, šta reći o ljudima koji su izgubili, o nastavnom osoblju koje je nosilo te ranjene koje su strašne bile za šok, traume za njih, tako da... Kako da se vratimo? Nije ovako sigurno. Da, kažu, dakle i to je zvanična informacija, od ponedeljka deca ponovo kreću, konkretno za osnovnu školu Vladislav Ribnikar. Kako da se deca pod takvom traumom vrate na mesto gde se desilo sve? Vidite, ja sad ne znam čim se koleginica bavi, ja direktno si tom delatnošću psihoterapijom bavim i mislim da prvo šire, prvo ta trauma neće proći za 2-6 meseci, proći će, treba će mnogo, mnogo, mnogo vremena. Drugo, prvi osjećaj koji mora da se vrati u školu i opšte ne samo u školu na Vračaru, nego i u Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i tako dalje, jedan širi osjećaj bezbednosti i da su institucije preduzele sve potrebne korake da se ovakva stvar ne desi. Da deca, da svi dobiju jasna objašnjenja šta se konkretno desilo. Znači, ne opet da vrtimo neke činjenice, pa da, ne da vrtimo činjenice, ne da vrtimo neke informacije, pa da se mi to kao nešto raspravljamo, ali jedan širi osjećaj bezbednosti u tim školama i upravo kontrola, da deca imaju osjećaj kontrole i nadzora od strane nadležnih ustanova. Kako pripremate decu za ponedeljak? Pa ne znam, ja nisam evo ni znala da će krenuti. Čini mi se to dosta rano za ove koji su, pošto škola ima kao dva dela i dva ulaza spojena, ova mlađa deca gde su, oni nisu mnogo toga videli. Ali ovi koji su... Ali su čuli? Jesu, da. I kako mlađa deca doživljavaju to što se dogodilo? Koje su njihova pitanja? Koji su njihovi strahovi? Pa znači ja imam i u mlađem i u tom starijem delu dete. Rekla bih, oni su čuli su te pucnjeve, mislili su da je to... da su to petarde, da je to vatromet. Jedino moje dete koje je došlo iz Amerike je predložilo da je to možda school shooter kad je to čula. Tako da onda su oni, da kažem, nisu prošli kroz onaj deo gde su leželi mrtvi i tako. Znači oni su išli svi kroz taj izlaz za mlađu. Bar su bili pošteđeni tih scena. Da, bili su pošteđeni toga direktno.
direktno, ali ovi koji su bili u tom delu tu je, gde su stariji, meni lično mislim da bi njih trebalo staviti možda na online nastavu jedno vreme, možda nedelju, dve, da se oni malo uhodeju. Treba da imaju taj neki ritam, rutinu, taj prazan dan u kome se samo vrte te misli, te ruminacije. To nije dobro, ali plaše se, deca se plaše. Plaše se da će da se ponovi, da će još neko da se pojavi. Znači, kako kaže kolega, ta bezbednost, apsolutno, ako bi postavili neke te detektore za metal, kao što imaju u Americi po srednjim školama, jer kod njih se ovo nije dešavalo u osnovnim školama, nego u srednjim školama. Znači, ono kao takve neke bezbednosne, neka to bude i što kažu teatar, ali deca, za njih je to psihološka, ta, da vide da se nešto je rešilo, da ovo ne može nikako da se ponovi ili da ne može da se desi na nekom drugom mestu. Mislim da bi to dosta pomoglo. Da, hajde da se vratimo. Da li ste mi dobar šlagvord na ovo što se jutro se i noće se dogodilo? Kažete, vaše dete ima iskustva života u Americi. Pomislilo je da je taj school shooter, odnosno ta pucnjava u školi. Otkud to? U kom trenutku, i to se svih pitaju posljednja tri dana, a i ovog jutra posebno, u kom trenutku je srpsko društvo postalo nalik tom američkom? Dakle, kako je moguće da to nešto što je bilo svojstveno samo u Americi, tek u nekim drugim krajevima sveta, kako je moguće da takva ideja dođe ovde? Jer znamo da kulturološki smo drugačiji, tradicionalni. Ja bih ovde napomenuo da postoji ogromna razlika u zakonima u Americi, recimo baš u konkretnoj državi Kolorado, koja generalno i puca za Novu godinu kao i kod nas, je dozvoljeno nošenje oružja deci iznad već od 16. godine. Znači, oni po gradu idu kao naoružani i to je vezano, ako se ne varam, za njihov prvi amandman, odnosno jednu sistemsku razliku u odnosu na nas. Vidite, sve ovo o čemu mi govorimo, ovo što ste me upravo pitali, se tiče da su oni jednostavno naša deca videli po modelu koji je došao ne samo iz Amerike, mislim i ovaj Breivik je eto pre 11 godina učinio sličan akt i tako dalje. Opet negde korelacija se upravo nalazi u tome ja hoću da budem poseban. Mislim, vidite, negde sam opet izrekao juče i mislim da je dosta važno da se i time pozabavimo kao posljedica vršnjačkog nasilja. Sad, da li ga ovde bilo ili nije, nećemo da diskutujemo. Kao posljedica vršnjačkog nasilja mi imamo jednu ogromnu agresivnost koja pluta negde, razumete? Jer vi kad ste žrtva, vi ste prvo sramoćeni, potom na neki način imate ogromnu agresiju s kojom ne znate šta ćete da radite. U ogromnom procentu slučajeva mi imamo da se deca okreću samo povređivanju. Mi sad imamo jednu epidemiju, vi ćete se složiti sa mnom, deca koja su isečena po čitavim rukama. Kada to roditelj primeti, onda ono što često roditelji takvim gestovima svoje dece pripišu to, pa dobro, to je sastavni deo odrastanja. To je bezazleno, ona to vidi ili on to vidi od nekih vršnjaka. Jel to ipak treba da bude signal? To je naravno, to je ogroman, ozbiljen signal. Čega? Šta tu treba? Ne, vidite, naša nomenklatura, odnosno dijagnostička klasifikacija bolesti je uvek samo povređivanje dovodila u vezu sa borderline-om, odnosno granične poremećaje ličnosti, koji, kako se zove, ja sad s tim više ne mogu da se složim jer je upravo jedna epidemija i negde začetak te epidemije upravo učenje po modelu. Neka devojčica, znači mnogo češće kod devojčice, je videla od ove drugarice. Namena samopovređivanja je redukcija neke trenutne napetosti, trenutne anksioznosti. E sad, ja opet hoću sad da se vratim na taj moment da se ta agresija vraća na sebi i na samopovređivanje. Ovde, ukoliko je bilo nekog bilo kakvog bulinga, ta agresija se okreće prema spolju. E sad, izvinite još ovu poruku da izemitujemo. Oni se zaista, roditelji se uvek jave, nažalost, možda ne u prvom trenutku, to što vi kažete, inicijalno, i to ume da bude skriveno samopovređivanje, kreće po butinama, gde roditelji ne primete odmah, pa dovode kada su to već malo onako krupnije rane ili koje zahtevaju određenu hirušku intervenciju.
roditelji dovode do stručnih službi. E sad, na što ja apelujem i šta mislim da je onako jedan uvid koji sam ja stekao? Mi nemamo dovoljno psihologa, pedagoga u osnovnim školama, gde vi imate jednog do dvoje, troje ljudi koji je rezervisan za 500-600 dece. Mi u Institutu za zdravstvenu zaštitu dece i omladine iz Novog Sada imamo 9 specijalista medicinske psihologije koji pokriva Vojvodinu, razumete? I to je sada pitanje da li je dovoljno da kažu postoje linije, postoje psiholozi, pa nek se roditelji i deca jave. Zar to ne bi trebalo da bude obavezno? Pa bi, ali izvinite sada, je usmjereno pitanje prema koleginici, ima stručnih službi, ali ih evidentno nema dovoljno. I mi imamo sad jednu time gap, ono propuštenih generacija, desetak propuštenih generacija koje rastu u ovom nestabilnom ambijentu ophrvanog koje kakvim izazovima sa Instagrama i tako dalje, sa nevidljivim zalima, ali mi prosto ne možemo da to postignemo. Jel možemo sada na osnovu ovih informacija koje imamo da govorimo da je ovo bilo ishitreno sa predumišljajem, bez predumišljaja? Pa i stanovište te forenzičke psihologije, mislim, reči verovatno nekom impulsu, koliko sam ja shvatio, nisam stigao da se prosto informišem o ovom aktualnom događaju. On je nakon svađe, jel se nekim... Da, krenula je rasprava i onda je on... Krenula je rasprava, otišao do... E sad, tu imamo malo nekih dilema oko tog tunelskog viđenja, odnosno dužine trajanja tog afekta, snažno koji je doveo do tog prvog pucnja. E sad, naravno, ne želim da prejudiciram i da bilo koga osuđujem, ali postoje razlike, znači, između nivoa uračunljivosti i upravo o ovom je reč. No, to će potonji istražni i konkretno sudski organi da utvrde. Da, ja samo da kažem našim gledocima, navikli ste da Probudi se u ovim trenucima se oprašta od vas, ali nastavljamo specijalno emitovanje upravo zbog svega ovoga što se dešava u Mladenovcu. Više detalje ćemo vam naravno doneti i u nastavku. Pozivamo sve vas, evo, stižu i mailovi. Jedan gledalac nas gleda i pita, i evo Željka, možda je ovo pitanje i za vas, skažu, zahvaljujući medijima, sada svi mlađi od 14 godina znaju šta mogu da urade bez odgovornosti. Očekuje se porast kriminala. Znači, to je bukvalno moje dete od 11 godina. To je prvo, pa čekaj, ako on nije kažen, onda znači svako može da ubi. Mislim da tu postoji, da se suočavamo. A ovo je, u stvari, ja mislim čak i nešto i drugačije od ovoga što se dešava u Americi. Ovo dete je dosta mlađe. Drugo, ti school shooters u Americi, oni se skoro uvek su to samo ubice. Znači, to je jedan čin, to je malo drugo. Ovdje imamo dete koje, ja nisam videla ni jedan takav slučaj koje je sve isplaniralo, koje je imalo listu za odstrel, koje je jako inteligentno i sprovao je zaista. I onda se on nazvao policiju i predao se. Njemu nijednog trenutka nije palo na pamet da se ubije. I ono što je načelnik Beogradske policije rekao kada su ga pitali šta je... Da, da, da. On je sebe nazvao psihopatom i on nije pokazao nikakvo kajanje nad ovim što je uradio. Sad neko će reći pa to je samo dete 13 godina, čini mi se da kolega naginje ka tome. Apsolutno se ne slažem sa time i deca mlađa. Naša publika, onda postoji nešto, ne treba da... rešenjem budu zadovoljni, ne znam, babe i dede. Čak sumnjaju da je možda i proračunato znao da ispod 14. godina ne može da snosi. Ja sad bih ovdje dodao dve stvari. Prvo, ne mogu tek tako lako da se mimoiđem s ovim neslaganjem. Prvo, u praksi svoje stručnoj sam imao nekoliko dece koje su i počinjavala koje kakva dela, znači koje su bila namenjena lišavanju života neke druge osobe. To su ekstremno retki slučajevi u psihopatologiji dece i adolescenata. No, ono što je karakteristično za tu decu je da određeni set simptoma i jasno vidljivih obrazaca ponašanja precipitiraju te događaje, odnosno slede pre samog izvršenja. Također sam imao nekoliko pacijenata do sad koji su imali koje kakve spiskove, koji su u svojim knjigama, ne znam, na ovaj ili na onaj način slali određene poruke, ali nisu realizovali ova dela. Oni također imaju psihopatsku strukturu. Mislim, opet mi ovdje razmatramo o nečemu što je ekstremno retko. I mislim da treba da zauzmemo jedan... Ali zar ne bi sistem morao da ima odgovor i za ovom ekstremno retko? Vidite, ovo su stvari koje se dešavaju recimo dva puta godišnje u Americi, ne znam, tri puta, koji ima 400 miliona stanovnika, drugačiji potpuno zakonodavni sistem. Imamo naš
jel, sistem od 7 miliona stanovnika. Druga stvar, znači negde tamo, ja već 10 godina po medijima pričam da naš penalni sistem i odnos prema adolescentima ne valja i da je upravo to ključ, i to je, eto, da se slažemo po tim behavioristickim principima, da je upravo to ključ kako mi možemo da smanjimo stopu kriminala, da se negde penalni sistem prilagodi, kao što isto, ne znam, u Engleskoj, Americi, Švajcarskoj, gde su, ajde, konkretno deca odgovorna od 12. godine u Engleskoj i Švajcarskoj, a u Americi za teža krivična dela su podjednako odgovorna kao i odrasli, govorimo o ubistvima, teškim telesnim povredama, ponavljanja određenih krivičnih dela i gde već od 10. godine treba da odgovaraju. Razumete? Pri čemu do 21. godine služe kaznu u određenim penalnim sistemima, a od 21. nastavljaju u penalnim sistemima, odnosno kazneno popravnim ustanovama za odrasle. Da, ovo je jedna od ideje koje je iznao i predsednik Srbije. To je jedan od predloga koji će razmatrati. 10 godina o tome pričamo. Ministarstvo pravde pa kažu da je evo sada u stvari ovo bio dovoljno. Ja još bih to spustila. Mislite da ni na 12 nije? Pa 10, onako, da, realno. Da. Jedna od varijanta je da ne odgovaraju deca, nego da odgovaraju roditelji. Španija tako funkcioniše za oblike vršnjačkog nasilja, roditelji u zatvor. Nula tolerancije za nasilje. I kakvi su rezultati, kakve su posljedice? Imaju dobre rezultate. Ja sam protiv toga. Mislim da deca moraju da odgovaraju. Pa i jedni i drugi. I jedni i drugi. Jer i kad imate i taj tip ličnosti, imate decu koji ubijaju roditelje. Znači, to što ste, da kažem, zapretili, kaznili roditelja, ne mora da bude uopšte toliko neka velika. Kada pričamo o takvim vrstama, znači, nisam protiv toga, kako kaže kolega, i kažnjavanje roditelja, ali mislim da deca moraju da budu i da to mora da bude jasno i da ovo je sada primer na koji svi obraćaju pažnju i pre svega deca prate to. Deca koje tek dolaze. Da. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Svakako da smo otvorili dosta tema.